Kao što svi već znamo, bliži nam se još jedan smak sveta, gde će po proročanstvu drvenom našeg Milana, po drevnom proročanstvu Milana Tarota, naš gospod Bog sići sa neba Isus Hrist, a sa Rijeha će se podići mračni gospodar Ktulu. Pogledajmo šta naši sugrađani planiraju za ovogodišnji smak sveta. Ćao, reci mi šta ćeš raditi za smak sveta? Smak sveta, kad je smak sveta? Sutra. Sutra je smak sveta. Svane sutra? Da. Moram kući da idem onda. Pozdrav, reci mi, može jedno pitanje s tebe? Ajde, tamo nima mikrofon. Odlično. Da uđem. Izvini, što ja sad ovako, ali... Slomit ćeš nešto, evo te. E, evo, vidiš sve u redu. E, reci mi šta ćeš raditi za smak sveta? Na šta ću da radim? Već ovo govno od auta. Dobro. I nagazit ću ga 110 maksimalno. I razlupat ću ga o banderu, to ću da uradim. I onda kad odem kući i kad žena krene da mi sere što sam razjebo kola, ću da kažem, pa šta ima veze, ženo, nije smak sveta. Pa, palit ću bugarsku ambasadu sa porodicom. Hvala vam, prijetno. Ćao, može jedno pitanje. Reci mi šta ćeš raditi za smak sveta? Pa sve ću da konačno završim taj Morrowind i opet neću jebati. Okej, hvala ti. Ćao, može jedno pitanje. Može, reci. Reci mi šta ćeš raditi za smak sveta? Ma kakav smak sveta, to je za sirotinju. Nama je svaki petak smak sveta kad okupiramo separe na dva galeba, dva jastreba, dva kormorana. Ajde, bebo, s nama! Pa, kao i svaki smak sveta do sada i svaki dan sa mojim bratom rođenim, razumeš? Znači, samo ekipa... Vubite bad, pozdrav za sve u kraju. I stvarno, vubite bad, znači, zaista, vubite bad. Dobre, point. Odvijek sam očekao. Ćao, izvini, može jedno pitanje. Šta ćeš raditi za smak sveta? Idem u Trebinje kod svojih, tamo je odavno kraj svijeta. Okay. Izvini, može jedno pitanje za tebe. Kako ste me uhvatili ovako da stojim, ništa nisam spremljao, da? Reci mi šta ćeš raditi za smak sveta? O, ništa, ostaću kući. Kada je to utorak, je li tako? Ja u sredu ujutru prvo radim, pa ću spavati, verovatno. Prijatno. Popet ću se na Rtanj planinu, zapaliti koji mirišljavi štapić, izgovoriti molitvu Ktulu. I do tada će valjda da počne koncert Van Gogha. Pa bit ću ili u Peći, ili u Dubrovniku, ili u Budimpešti. Ćao, reci mi šta ćeš raditi za smak sveta? Pa kako šta ću, matora, sa sestrom mojom Sofijom Rajović na Shake and Shake, ono, DJ Shone, koktelčići, posle neki after, obavezno i ono, čestice rasute u vakumu svemira, pršti sve na sve strane. Hvala ti. Ćao. Ćao, pozdrav, reci mi šta ćeš raditi za smak sveta? Ćeraj. Ti mamu ti. Smak sveta. Neću joj to doživjeti. Šta ću sutra? Zna. Izvinite, može samo sekunda. Recite mi gde ćete provesti, šta ćete raditi za smak sveta? Za smak sveta, pa gledat ću porniće sa moje dve najveće ljubavi. Sa Natašom Mrđom Kandić i Sonjom Rakić Biserku. Kako ćeš provesti smak sveta koji dolazi? Ma, brate, ja ću to preživeti, razumeš? Ono, mene zovu i oca apokalipsa, brate, ja sam tu slimana, razumeš? Daj mi te mikrofon. Si dobro? Hvala. Slušaj ovako, znači, smak sveta je 28. oktobra, u hali 1, znači, glavni grad jebenog Balkana, kontaž Beograd. Backflash klika, kardeš klika, tu naravno sve barabe, ajsni gruti, naš Eufrat, čuo si za njih. Tu je moj brat Smoki Mardeljano, znači nađi nas, ja ti držao, ajel. Matori, dobro? Ma pusti me, brate, dosta mi je više, ne mogu ovako držim, volim me više, moj meni, kure.
Izvini, ćao. Može jedno pitanje. Može. Šta ćeš raditi za Smak sveta? Jebaću ja srštinu.